Rešede, kakvi su utisci do sada? Odlični, stvarno mnogo lijepa priroda, ali ovo što je ovde, sve ovo naš narod otišao odavde, stvarno žalosno, ali mnogo lijepo mesto i mnogo sam zadovoljan. Kad su tvoji otišli u Tursku? 1966. I koga sve imaš u Turskoj? Imam oca, brata, sestre, dosta ima. Najjađe živim u Pendik naselje, ima 50.000 pazaraca. I svi su od ovija sela bili živeli, tamo ocelili za Tursku. I sad se vraćamo da vidimo ono gdje su naši stari živeli. Jesi nekad bio u ovim krajevima? Nisam. Bio sam samo u gradu, jeste. Yeah. Ipak je fino kad on kao treća generacija, jesi razumio, on je u Avdetje tu živio, oto smo ti šao kao mali odavde za Pazar. Iz Pazara su išli prije 45 godina u Istanbul, razumeš? Ipak je to mnogo fino kad oni za ovim čeznu i venu, jer ovo je njihovo, to je njihovo, tu je taj vazduh, te biljke, ti krši, te šume, to je njihovo, razumeš? Ono tamo, ono je sve lepo, ljepše od ovoga, ali je tuđe.